prema njena se. Kosa mu je poput vatre, najbrži je. Pokusnije kunice, strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prvivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Krtičasta i agesi, ekstremisti, mesečari i prostoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Johnny u crno-belom. Pred nama je pretnja za državnu bezbednost veća nego ikada do sada. Da nije invazija vanzemaljaca ili pada meteor? Slinavi. Ups. U pitanju su Suzana, Mara i Johnny Test. Ta deca su više puta ugrozila Gicograd od svih zemljotresa, poplava i muzičkih festivala. Misija na Mars započeta. Šta predlažete da uradimo? Pa, slinavi, predlažem da ih eliminišemo zauvek. Ali prvo, sklonite negde to oružje, molim vas. To je naređenje. Sad nas nadzirete. Nemojte da mislite o tome kao nadzoru. Bolje reći da vas potajno nadgledamo, da se ne biste bavili opasnim stvarima. Ne brinite, nećete nas ni primetiti. Bezbedno je za piće, proverio sam. Skeniram ranac. Skeniram Johnny. Pa prestanite već jednom. Moj posao je da te pratim. Johnny, gde ti okom, tu ja skokom. Hej, Suzana, Maro, pravim žurku na bazenu, mislio sam da biste možda vas dve. Doći će, a doći ću i ja sa njima. Da ih sprečim da eksperimentima pretvore sve goste na žurci u guštare ili da svima dodaju po još jednu nogu. U stvari, šalio sam se, nema nikakve žurke, vidimo se! Pozdravite mi Johnny-a, ćao! Ej, da radim svoj posao. Dok sam na dužnosti, pratim vas kao što sir prati rezance sa sirom. Pardon, nešto sam prehlađen. Znači i tebi nadzor prije koliko i nama. Samo radimo svoj posao. Treba nam plan. Brzo, u laboratoriju. Ovo je mikromobil. Ali veliki je. Zašto mikro? Da, ali ako ga pogodimo zrakom od 10 miliona gigavata, smanjit će se na mikroskopsku veličinu, tako da možete da uđete u nedosadne špijune. Ma, ne pada mi na pamet. Šta da radimo ako se izgubimo? Tamo sigurno nema saobraćajnih znakova, znaš. Ne brini, opremljen je autopilotom kao i snack barom. I kakav je plan? Smanjimo vas, a onda vas ubacimo prvo u čika crnog, pa u čika belog. Pa vas autopilot odvede do mozga da obrišete generalova naređenja iz sećanja, tako da nas više ne nadgledaju. Aha, ako se ne sjećaju, neće ni pokušati da izvrše naređenje. Nek vas autopilot vozi, osim ako dođe do nepredviđenog kvara. U tom slučaju ćemo da vas kontaktiramo i objasnimo vam kako da ručno izvršite misiju i da napustite telo subjekta pre katastrofe. Pre čega? Polazimo! Mikroproces izvršen. Idemo u limunadu. Znamo da su ovo androidi, pokušale ste da nas prevarite. Jesmo, i jako nam je žao. Primite ovu čašu limunade u znak izvinjenja.
Izvinjenje prihvaćeno. Meni limunada? Kasnije. Čips, slatkiši, pita, ovaj autopilot se baš nezdravo hrani. A sada da nas autopilot odveze do mozga, obrišemo pamćenje i deca mi se više neće smejati. Šta bi? Šta je to gastroerički pritisak? Boli glava. Kvar. Autopilot isključen. To ne zvuči dobro. Halo, uzbuna! Zaglavili smo se ovde! U pomoć! Šta vam to znači? Izgubljen kontakt. Ništa. Ne znači ništa. Dobro, onda da pritisnemo dugme za evakuaciju i izaći ćemo. Ne, prvo moram da mu obrišem pamćenje. Da potražim sva sećanja pod terminima general i test. Šta se ovo dešava? Dobro onda. General, test i Johnny. Da nadzirete Johnny-a, Suzanu i Maru test naređujem! Eto ga. A sad da obrišemo. Da, boli glava. Jako boli. Još jače boli glava. Šta to radite? Šta se dešava? Ili ima nervni slom, ili mu je u mozgu pojačan animalni instinkt. Donesi džukac. Šta se desilo? Šta ste mu stavili u limunadu? Kako da mu kažem, a da vi ne odlepite? Johnny-a. Šta? I sad smo izgubili kontakt sa njim. Johnny? Johnny je bio u limunadi, ali trebalo je da vas sprečimo da izvodite opasne eksperimente. Znam, ne ide nam baš najbolje. Dobro, a sad da stisnem dugme za evakuaciju. Mislim da je električni kvar u pitanju, ali kada mikromobilu ponestane energije, će ga crni će biti dobro. Hej, šta znači nema energije? Sad sam dobro. Sve je u redu. Vidiš? Stani, nestalo energije. Gotovi smo! Ostaćemo u njemu zauvek! Ne brini, Suzana i Mara sigurno već rade na rešenju. Spasit će nas one. Izgubili smo brata u glavi agenta. Šta će tata da nam kaže? Trebalo je da sprečimo vaše eksperimente. I šta će sada general da nam kaže? Šta god da nam kaže, pokidaće glasne žice. Čekaj, glasne žice? Mislim da znam kako da stupim u vezu sa Johnnyjem. Šta to radiš? Pritiskam šarene dugmiće jer nam Suzana i Mara ne pomažu. Johnny, moraš da izađeš iz vozila. Vežeš kablove za sinapsu u mozgu i sačekaš da stigne napon. Da, mozak je pun električnih udara. Iskoristit ćemo njih da napunimo akumulator. Da, samo još jedna sitnica. Ako vidiš nešto što ti liči na virus prehlade, ne daj da te dodirne. Pa šta je ako se prehladim, bar neću morati u školu. Cool. Da, ako si normalne veličine. Ali virus protiv mikroskopskog Johnny-a i Dukija biće... Zdravo, momci! Požuri, virus dolazi! Nema napona. Šta je potrebno da bismo dobili struju ovde? Kofein i šećer! Vrela kafa da mozak proradi i čokoladica da skoči šećer u krvi. To će ti pojačati impulse u mozgu. Evo stiže struja! A evo stiže i virus. Još malo kafe. Pali, Johnny! Opet glavobolja.
Jao što te volim, pode. Jeste, volim te, volim tebe. Samo nemoj nikom da kažeš. Šta? Pa, izvinite, ali ne volimo da nas nadzirete. Ne volimo ni mi vas da nadziremo. Radije bi da se kupamo na bazenu. Ali nam general nikako ne da. To boli. Stvarno boli. Možda će se predomisliti. Crni, beli, hvala za limunadu. Obustavite nadzor porodice Test i palite na odmor. Naređujem. Spremni smo. Kako smo genijalne! Johnny Kid! E pa, porodico, opet je došlo to vreme. Vreme je za planiranje leta. Hajdemo na Havaje, da jašemo na talasima. Ne, Johnny, ne idemo na Havaje. Dobro, onda idemo na afrički safari. Da živimo sa lavovima. Batali, ove godine je red na nas da biramo gde se letuje. Kaubojski ranč Prašnjavko. Biće ti zabavno, Johnny, sve je u duhu starog zapada. Zamisli samo, nedelju dana bez TV-a, video igrice i MP3 playera. Zdravo, ja sam Julija i zabranjeni su telefoni. Na zapadu nije bilo mobilnih telefona. Juhu! Mislim, u redu je. Šta će mi telefon? Predaj ih sve. I faks iz čizme. Sad ste spremni za Prašnjavkov ranč. Vidimo se! Hajde, sada da se lepo provedemo. Zašto bi Suzana i Mara izabrale kaubojski ranč? Čak ni kauboje ne vidim. Zdravo, Johnny. Zdravo, Kile. Zdravo, nepoznate devojke. Zaboravila si sprej protiv balavljenja. A do kraja ovog odmora naterat ćemo ga da nas zapamti. Da li je moguće da ste nas sve dovukli ovde samo zato što je Gile tu? Da, tako je. Ma hajde, bit će sjajno. 40 stepeni, sve ove znojeve domaće životinje, prašina i korov. Povratak korenima. Vozite se vozićim Prašnjavkom. Držite ruke unutar vagona i sakrite se pred tunelom. Ej, jo, vidi, šunka iz automata. Ubaci ključ od sobe. Hajde, hajde. Dobro, sačekaj. Cool. Jel ti deluju gladno? Čuvajte se divljih prasaca, umiju da budu opasni. Juhu! Može li ovaj odmor da bude gori? Zdravo, Johnny! Pratio sam vaš automobil preko uređaja koji sam ubacio u kofer tvoje drage sestre. Pa sad i ja letujem ovde. Naravno. Ja, kako si štrokav, što ne probaš bazen, baš je u duhu starog zapada, sa strašno dobrim vodenim toboganom. A, Suzana! Nije on pas. Imam redak poremećaj telesne maljavosti. Nisam znao da su na starom zapadu imali ovakve bazene. Nisu, ali morali smo nekako da privučemo goste.
Ovo će sigurno biti najbolje letovanje do sada. A? O ne! To je divlji Mič Bič i njegova banda! Zvuči uplašeno. Zašto zvuči uplašeno? A sada svi, napolje iz mog bazena! Ja ću se žaliti agenciji. U brošuri nije stajalo da ovdje ima divljih motociklista sa bičevima. Žao mi je. Mič Bič i njegova banda obično svrate jednom godišnje. Isprepadaju goste i odu. Mi operemo bazen kiselinom i sve bude u redu. Neće vas dirati ako ostanete u svojim sobama jednu nedelju dana. Nedelju dana? E pa, nečuveno. Zovite policiju. Odmah. Nemamo telefone. Znate ono, divlji zapad. Juhu! Nemojte vi meni jahu. Hajde idemo, deco. Moja kola. Sve ćemo uništiti! Razbit ćemo! Dobro, možemo ipak nekako da se zabavimo. Ostaćemo u holu dan i noć i igrati društvene igre. I ješćemo šunku nedelju dana. Poslednji put ti kažem, Evgenije, dosta nam je pantomime. Zovem se Bling Bling i trebalo je da pogodite koji sam izotop. Niko ne ceni moj trud. Vreme je za večeru. Posljednje parče šunke, polako žvaćite. Šunka? Muka mi je više od te tvoje šunke. Dobro, promjena plana. Kada smo dolazili, video sam jednu prodavnicu 20 km odavde. Mama i ja ćemo prošetati po hranu i pomoć. Ako nas ne pojedu lešinari, vraćamo se za jedno 5-6 sati. Ne izlazite iz sobe. Znači, vi živite u kući pored moje već 13 godina? Aha, I mali Johnny vam je brat? aha. Čudno kako vas ne znam. Ti bajkeri su mi upropastili nedelju dana bez škole. Ja hoću da im se osvetim. Kako? Ima ih puno i tako su veliki. Imaju velike motore. Užas! Taj Mič Bič ima veliki bič. I baš smrdi. Plaši me. A šta mi imamo? Jednog malog debelog opsednutog tvojom sestrom, jednog tinejdžera lepotana blistavog osmeha, dve sestre genijalke, psa koji ume da priča sa drugim životinjama i parče šunke. Zar taj pas stvarno priča? Ne? Imam ideju. Crveni vođa zove zlatnu loptu. Spreman si? Zlatna lopta spremna za lansiranje. Dođi, kozo. Dođi, koz. Džiha, razumeo? Crveni vođa bacaču plamena, spremi se! Sad! Hvataj malog! Rekao i meni da sam ružan! I meni je pominjao mamu! Drži ga! Sada! Ovo je naš eksperiment sa metanom, prirodnim zapaljivim gasom. Da! Možda ovo nije najbolji plan. Neće niko da pokvari odmor divlje Miču i njegovom biču. Pusti ih, Mič! Ranč, prašnjavko, nije dovoljno veliki za nas dvojicu! Biraj oružje! Stvarno ćeš se boriti protiv mene šunkom? E pa mali, izgubio si. Pa ne bih rekao. Da nisu gladni?
A sada da te okupamo. Neću više nikada dođem ovde! Johnny. Baš je bilo zabavno. Ovo je pravi odmor. Izgleda da svi uživaju, čak i životinje. Suzana, Maro, mislim da bi vam prijao jedan sok. Hvala. A što ne svratiš malo nekad kad smo kod kuće da se družimo? Jel živite negde u blizini? Živimo u susednoj kući. Mi smo Johnnyjeve sestre. Nešto se ne sjećam. Vidimo se! Bar zna kako se zovemo. Je li ova ležaljka zauzeta? Možeš tu da sedneš, ali samo za danas. Bling, bling. Jao, zna kako se zovem. Super bomba!